čudan jedan trener, nije loš, daje potpunu slobodu, ali nikad ne priča s igračima. Ti sa njim nećeš imati komunikaciju na nivou dobro jutro. Bukvalno u dve godine, ja mislim da me jednom pitao kako sam kad su mi slomili nos na treningu, završio odmah na operaciji, ovo ono, i vraćam se on kao kako si, jel možda igraš sutra. A to je zato što smo trebali, ne bih pitao da nije bilo tako. Tako da, strašan jedan tip ima jedan neverovatan nos da sklopi ekipu i da izvuče pare od gazde, da tu se grune jedno 30 miliona, to ti je